plus kurs je prvenstveno namenjen osobama koje već poznaju Maju, koje imaju neko predznanje, makar neko najosnovnije, i koje bi htjele da svoje znanje prošire, da podignu nivo na kome rade. Cilj kursa je da osposobimo ljude da mogu samostalno da rade, znači da prave neke kompleksnije modele od onoga što su do sad radili. Na samom kursu ćemo raditi automobil, što je poprilično kompleksna stvar. U suštini, moj stav je da onaj ko može da izmodeluje automobil, može da izmodeluje bilo koji hard surface objekat, to jest neorganski objekat, i automobilni telefon ili lokomotiva, avion ili bilo što drugo. Kroz ovaj kurs sam prvenstveno što sam dosta stvari naučio koje naravno nisam mogao samo da savladam. Dopadaju mi se ljudi koje sam upoznao, taj način komunikacije i to što je ovaj posao, koliko god može da bude freelance i samostalan posao, ipak je ovaj timski rad. I dosta stvari možete da se uklapate sa drugim, neko radi određene stvari, na primjer kao što je modeling, neko radi UV i neko radi konkretno, na primjer, render. I samim tim možete da napraviti manji tim i da se uklapate, da vi projektujete jedno i drugu stvar i da plasirate na tržište. Pa neke najbitnije stvari koje mogu se naučiti na ovom kursu između ostalih su naravno modeling, koji je veoma bitan. Zatim UV, koji ljudi očigledno imaju problema da savladaju. I naravno tu je rendering, znači podešavanje svetova i svega ostalog, ali prvenstveno se stavlja fokus na neki studijski rendering, znači kao studijska fotografija, recimo nešto to. Za kurs sam se prvenstveno odlučio iz razloga što koliko god ja kod kuće mogu da savladam neke oblasti, ipak je profesionalna reč i neko ko je profesionalno upućen u kompletnu materiju, mnogo može i bolje i detaljnije da mi objasni neke stvari do koje ja ne mogu sam da dođem do saznanja. Na internetu ipak lutate od oblasti do oblasti, tražite rješenje, ali vas konstantno vuču u nekom drugom pravcu. Ovako kad je određena osoba pored vas, vi se obratite, ona vam pomogne i sasvim mnogo lakše dođete do rješavanja problema nego što biste to sami uradili.